Хотів хочу, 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 без камери, але спереди вам. Без еклуки спрема. Ljudi, ja dođi tako, čekaj malo, molim te, naviko sam se malo da... Ali si lenj, usta, ne je... Malo, mog baki. Mog gleda, baba. Da ćemo dasku staviti. Znači, iskreno, Miki, to je kad je bilo mlada, topina bila. Pa dobro, bila solidna pička. A nešto se šminkala čudno, jel? Pa da, a ne, to u Askama mi je bilo dobro, u Viktoriji mi već nije bila. To kao mlada u Aski je bila dobro. Nekako, da, mnogo, mnogo nekako. Kakav je bilo?